Ja sam Dejan, jedan iz grupe humanitarne organizacije Tatjana Osuđena. Radim danas jednu humanitarnu akciju koja se bavi za bolji život ovog malog deteta, Lane. Ja sam se odlučio da podelim svoje lubenice. To ću raditi svaki drugi, treći dan. Biće humanitarna akcija i znači, ukucate SMS na 808 i pošaljete na 3030 i dobijete gratis lubenicu. Znači, ja se nadam da sam probudio malo svest građana i da sam probudio i svest ostalih direktora ostalih firmi privatnih koji imaju, da će se i oni pridružiti akciji i da svi zajedno ćemo skupiti pare da što pre ode Lana u Ameriku i da izvrši tu operaciju. Pošto je fali jako puno para, nadam se da ćemo mi to odraditi, a kažem vam, svaki drugi, treći dan će biti ovakva akcija na Limanskoj pijaci, TSG 61, pa izvolite, znači, jedan SMS na 808 3030 i gratis lubenica od nas. Zajedno sa gazdinstvom Nedeljkom odlučili smo da se priključimo u humanitarnoj akciji iz razloga što je danas mnogo ljudi, a retko ko je čovek pre svega. I zaista svi na ovaj svijet dolazimo bez ičega, odlazimo bez ičega. Smatram da je naša dužnost kao građana da pomognemo deci koje su obolela i prosto kojoj treba pomoć da spasu svoj život.